Evo, moje ime je Sandra Đulić, Marina Petrović. Izdvojila sam jedan segment seminara koji se zove Multimedija kao pokretač aktivnog učenja. On je ponuđen u dva modula. Od 2008. ga imamo i ranije je bio u učionici, sa od 2010. je online. U principu je to jedan miks između aktivnog učenja, od toga krenemo da definišemo šta je aktivno učenje, šta je aktivna nastava i kako bi to moglo da se uradi u učionici i kakvu ulogu u tome ima praktično multimedija, gde se tu nalazi multimedija, kako bi ona mogla da napravi da bude aktivna nastava. I to je prva tema kojom se bavimo i ona je onako jedna pedagoška tema. Ostale teme su kako da napravite prezentaciju, znači kako da tu multimediju kreirate. Ništa spektakularno, ali je bilo interesantno kako smo iskoristili Moodle. Ovo je specijalno za Vladana, pošto ja spadam u onu grupu magaraca što koriste 1.9. Jer ne mogu da promenim, pravo da vam kažem, jako mi je teško sada da sve to prebacujem. Moram da instaliram novu verziju, pa tek onda čekam novu akreditaciju sa promenom, pa ćemo onda da se zabavimo. Cilj ovog seminara jeste da stavimo nastavnike da budu u funkciji učenika, zapravo da budu u toj ulozi da bi videli kako to zapravo izgleda. I cela ta priča o aktivnom učenju i aktivnoj nastavi može da se gleda iz dva ugla, a mi njih stavljamo u dve uloge. Znači, kroz ovaj čas prvi o kom ću sada govoriti, kako smo iskoristili Moodle da kreiramo aktivni čas, stavili smo ih da budu učenici. I vrlo su interesanti komentari i prosto sam htjela da malo izdiskutujemo kako se to može uraditi s Moodle-om. A ono drugo je da oni mogu da pokupe model, znači kako to mogu uraditi sa učenicima. I da onda diskutujemo sa druge strane, kad prođu kroz taj čas kao učenici, da na kraju u tom nekom forumu diskutujemo kako je to njima izgledalo iz te perspektive, kako bi oni primenili svoj nastavi. To je znači dvostruko prenošenje modela. Praktično, i da se evaluira šta bi se sve moglo za 45 minuta koliko realno imamo na raspolaganju. U 7 koraka je nekako definisano i naravno počinjemo sa ciljem časa, otprilike ovo što sam sada ispričala. Znači, poenta je da prođe kroz jedan scenario, to nije tipičan čas, nego znate da scenario prati aktivnu nastavu, nema tipičnu pripremu kako inače ide. I to je bila neka ideja. Znači, 45 minuta i tu je dosta aktivnosti i one su ograničene sa vremenom i najviše reakcija smo zapravo od nastavnika dobili na to da su frustrirani vremenom koje teče i da ih jako nervira kada vide da je 5 minuta za nešto određeno, kada moraju test da urade za 10 minuta i svi moji komentari na forumu su usmereni na to da kažem smišljeno je da ograničimo na 45 minuta, da se evaluira šta stvarno možemo uraditi za 45, ali i da vidite kako je biti đak, da se malo ne zaboravite. Jer stvarno, kad vi učenicima kažete ono čuveno još 5 minuta do kraja testa, svi se slede, pa kroz ovo se zapravo ponovo se setimo tog osjećaja, se malo zaboravimo kad smo nastavnici, onda samo plan i program. I onda teramo dalje. Ovo je jedno uputstvo za rad, obavezno se navede koliko poena i tako da ne bi bilo zabune, koliko se šta tu osvaja. I evo da pokažemo šta je zapravo iskorišćeno. Ovde sam kratko navela svaki korak, znači cijel taj scenario se sastoji od 7 nekih koraka i oni prate korak, ja ću preći na sledeću stranu, evo kako izgleda ta tema. Znači, ovo je prva tema na seminaru i krećemo od toga, znači da idemo, iščita se naravno taj cilj časa i uputstvo za rad koji ste videli malo pre i krećemo korak 1. Znači, oni ovaj deo do koraka 7 treba da prođu za 45 minuta. Šta treba da urade? Korak 1 je u suštini jedan... Stavila sam test ovde. Hoću da pokažem kako sam za sve ove teme iskoristila različite aktivnosti. Nisam htjela lekciju da koristim, pošto mi je lekcija zatvorena skroz, nego sam htjela baš tako različite aktivnosti i meni je bilo intrigantno da li se Moodle, koji je po defaultu asinkrona varijanta, da li se on može iskoristiti da budemo jako dinamični i da budemo aktivni zapravo na njemu. Da li se može simulirati čas aktivne nastave. I to mi je bilo prosto intrigantno sa ovom temom. I ovaj prvi deo, znači prvi korak je zapravo jedan test. U tom testu oni treba da naprave samo
da napišu asocijacije na pojam aktivno učenje i multimedija. Samo da napišu kratko po dve reči. Naravno, tu se dobije svašta, nekad se dobije čitav esej, bez obzira što je asocijacija po defaultu dve reči, ali dobro. Onda ja praktikujem da sve, hoću da se nadovežem na ovo, reći ću kasnije, da sve što ljudi urade da motivišu će ocenim. Znači, nikada ne idem na frustrirajuću varijantu jer nismo na fakultetu, definitivno su svi ljudi koji dolaze na seminar kolege s fakultetima i delujem uvek motivacijalno, to mi je prioritet. Jer smatram da ti ljudi treba da komuniciraju, da vide šta smo mi tu hteli da kažemo i da možda nekom trenutku nisu razumeli šta smo hteli i tako dalje i u toj komunikaciji da izvučemo najbolje. Druga stvar je bio rečnik. Znači, prva stvar je bila da se krene sa asocijacijom. To je jedan od scenarija koje ja inače promovišem kao čas aktivnog učenja, odnosno aktivne nastave sa strane nastavnika, da krenemo od asocijacije. Asocijacija je nešto što praktično privlači, motiviše. Kad vi krenete čas i kažete, hajmo brzo, šta znate, šta mislite prvo što vam padne na pamet kad kažem aktivno učenje i multimedija. I onda svi đaci praktično počnu da razmišljaju o tome i nema veze da li su bili na fizičkom ili ne znam na čemu, oni počinju da razmišljaju o vašoj temi. Tako da asocijaciju sam iskoristila upravo za tu priču, da pokrenem zapravo ceo taj čas i hajmo sad polako, motivišemo se, ulazimo u priču. Sljedeća stvar je bila da se, zapravo rečnik je treći, izvinjavam se, druga je segment gde se daju materijali za učenje. To je jedna PowerPoint prezentacija, ništa spektakularno, ali to je ta prezentacija, ta multimedija koju nudimo. Tu možete staviti šta god vi smislite kao multimediju. Ja sam tu napravila kratku prezentaciju, pojmovi aktivno učenje, multimedija, ta na nana i tako dalje. I sad